пъти. Шта? Как уважно? Како не гледам други? Ja sam priznala sam, ja uz Anđela bila zaljubljena. Ti ništa ne priznaš. Ti ništa. Ja nisam bio nijedno čovjek zaljubljen. Ti znaš da si u Daru bio zaljubljen. Nisam, ne, ne, nisam. Ti će da naučiš, ja koja živim, da došli... Možda si pričala da si naivna. Ja koja... Kako? Pričala sam si naivna. Ja sam naivna u prijateljstvu, da. S kim ti želim biti? Šta ti voliš? Pa s kim? Pa eto reci, budi iskren, ostani iza svega što kažeš. Šta ti voliš? Pa reci, reci, ja sam tebi rekao sve, reci ti. Ne. Reci. Ne, to šta ti voliš? Reći kad zajedno. Dolazim k vama, da ste ih pribilo, zalepilo obraz preko Anđela, kao da ste ih bilo baš toliko da kod njega. Ja joj nisam kriva šta Fran nije htio biti s njom, što Anđel ne želi biti s njom, ja je zala kriva nisam. Razumiješ? Da. Šta je bilo što... Pa ona priča sad Fran da se ja Anđelu trljam po faci, Bože mi znači, ja nisam nju ubila ni blizu faci. Ja kažem Fran, vidiš šta radi? Kao pa da, dečko se nije pomerio. Nego ja stavljam pivo, samo on se ne želi pomakuti, šta? Šta me boli briga? Još se pivo preko njega, zavim obraz na obraz, tu, sedno da je sad odelo. Lijepo da te objasnim, prvo ne dobivam ja pitanja, za Anđela dobivaš ih ti. Ne, dobivam ih ja da što si ti ljubila. Ne, dobivaš pitanja šta se diš ti tu, pitanja šta se dešava između tebe i Anđela, ovo. Nebitno, ja ti kažem, evo vidit ćeš kako ću ja reagirat na ove situacije, to je to. Pa nisam bilo, neće ti se mađe. Dobit ću kaznu, ajde. Neće dobit kaznu. Daj se makne da izađe. Nisam bio s tobom u vezi, ta šta ti nisi ti ne radi? Pa ti meni gore. Kako se ne ti ulaziš? Pa ali ja sad nisam bez ti. Ti nisi bila sa mnom u vezi, pa se je to opravdanje. Ajde, dajte mi kao. Ti nisi sa mnom u vezi, ali ja sam ovdje pričala nekoj veliku ljubav. Ne, djecu ste planirali. Ne, kako ti više o ljubavi su dobri. A s kim će ti biti kad izađeš van? Nisam. Kako to znaš? Ne vidiš, ne znaš s kim. Da, ne vidiš. Ja sam rekla svaki put ono da se borim za tebe, pa neću da takav sam ljubomoran sam, neću da čovjeku s kojim si se muvala da to radi, evo, shvati me, shvati me, ali meni sajna to radi, mi te bi logodno da meni to neko radi, ne bi, pa onda znam da ne bi. Ja znam zbog čega sam trudila jučer, da što nisam ćorala, ja vidim da svi oni ona gledaju. Meni nije normalno da on čuva majicu, a da ona čuva slike sa mafina sa njim i da drži balon iza drugog kreveta, meni to nije normalno, a imam tigme dečka, meni to nije normalno. Dobro, ja ti nemam da mu lijepo objasnim da te ne pipka, da ti ne radi takve stvari. Može ti prije, mene ne smeta, ja svaki put kad vidim nešto što je po meni prešlo granicu... Može ne pipka. Ja ću mater, evo ja ti kažem. Anđelo, Anđelo, Fran, šta vam je bre? Šta, ustani? Šta vam je bre? Ajde tamo, ajde ti tamo. Što si pljuva? Pa pre dva mjeseca sam. Pa pitan ti što si meni pljuva, onda ajde, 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 ajde
Ja rekao sladećemo sa ovo, ne rekao sam da ću pročelavati, to što više ne uštiće ovo. Ono mi se počeo kurčite, pa vidit ćemo, meni će trebati, sad ću ja pričati. A ćemo vidjeti ko će drži izdržati. Ja znam što, ja znam, učeo sam pogledala jučer, to što nisam čorala, ja vidim da se on je na glavu da je vidim. Meni je normalno da čuva majicu, a da onda čuva slike jer sam mafina sa njim. I drži balave za bunu krenuta, ne to nije normalno, a ima dvije dečka, ne to nije normalno. Zašto beži od toga kad te stane govara? Pa ja sam rekao, neću kažem dečko, pojav ovo je jako skoleksirano od samog starta, to svi odlično vidimo, rekao sam da ja nisam njega provocirao, ne zašto nisam smeo, niti bilo što, samo nisam želeo, uopće nemam namjeru, niti da sam ja imao neku ogromnu želju da to radim, ja sam rekao, on bi sigurno mogao da se obesi ovdje, da sam to želeo. I vrlo dobro znaš što rekao što kod Anđela, jer i ti vidiš ono što svi vidi. Sad sam ja nije kriva, šta njih dvoje nisu htjeli biti sve što sam ja kriva. Što njega napada, ja kažem, evo njega napada, reći je to s njim, što se ona želi kako htjeti da stavlja pivo. Ako ima ona problem s njim, ona mora da mu kaže. Pa vidiš, Anđela, devojči, to sve živo smeta, razumije, smeta. Njoj smeta kad se ja tebi nasmijem, ali očito ne smeta kad se ti nasmiješ meni. Tebi šuti, tebi šuti, a meni ne šuti. A šta onda meni ovdje ima da zamerite, razumimo, to što je tebi zamerite. Pa ona konstantno tu priča da ti ja pričamo međusobno, da se smijemo međusobno, razumiješ, to je sve ona priča da se ja tebi smijem. Da se ja tebi smijem, a ti meni ne. Vidiš da ti je iza slike pričala i za ovo i za ono, tako da ja ne razumijem. Thank you.